Juri, šta si ti onom kamionu htio da kažeš za moju ženu? Šta ako je mlada? Ja hoću da spavam, ortak. Momak. Izvolite. Imate li prazne sobe? Sve su prazne. A koliko košta? Hoćete li s pogledom na šumu? A neću da gledam, nego da spavam. To vam je 54.000. Šta kaže? 54.000. Ovo je objekat visokog turizma. Pa prijatelji, mi nismo došli da odnesemo namještaj, nego da prespavamo, ne? Za taj novac dobijate sve privilegije visokog turizma. Možete da koristite bazen, bar, garažu, saunu, masažu. Imamo i guvernantu, a pripada vam pravo i na pola sata jahanja kroz šumu. A koga da jašem? Konja. Imamo ergelu. Spomenuste guvernantu. Da, ona je za decu. Možete dobiti i tenis partnera u trajanju od 30 minuta. A i to imate? Sve imamo. Izgleda samo gostiju nema. Imamo jedno gosti. Znate, evo ga, kupa se. U ostalom, ovo nije motel da se samo izvrnete i spavate. Ovo je malo drugčije zamišljeno, na malo višem nivou. Ili bre, Guazro, jel mogu ja da prenoćim ovde noćas i nikog da ne jašim? Jahanje nije obavezno. Ako je bez jahanja, jel se plaća manje? To ne znam. Kako ne znaš? Kakav si bre konobar da ne znaš? Nisam ja konobar. Ja sam hotelski psiholog. Ako nam se smuči od ovih vaših cena, kome da se žalimo i što da radimo? Ako vam se smuči, zovite hotelskog lekara. Ili ako, ne daj Bože, pošandrcano, kog onda da zovem? Psihijatra. To je onaj što honorarno svira violinu u glavnoj sali. Lebo ti, a šta radi hotelski filozof koji je sve ovo smislio? Vi verovatno mislite na direktora. Da, na njega. On je na skijanju. Pa de leti na skijanju? Na vodi. Drug direktor je na moru. Jesi li ti hotelski ginekolog? Ja sam konobar. A je? Treba li vam ginekolog? Došao sam da naplatim. Koliko? 29.900. Koliko? 29.900. Imaš li koliko? Jel sad, možda idemo. Kako izvolite. Jeli, noćas ne mora nikog da jašim. Ne morate, zašto bi? A se ne jedo smanju. Staviš tu violinu, pa da lečiš ove ludake. I dolo bar pustine! Dosta je bilo. Molim? Doktore, njima ne skrivete. Ne, druže, biće... Molim vas da pustite lokal ovuda, brzo. Naravno stavo ga. Odmah, ajde, ajde. Bez diskusije, odmah. Ajde. Ajde, pustite. Ajde. Ajde. Neću ti da... Pusti, ja ću da ga izvedere. Pa ne musti mene, bre, da nateraš. Ajde, ajde. Pola sata da jašem nekog i da me biješ po ušima. I znaš šta? Sve ću ja te prijaviti. Tebe i ceo personal što ste stucali lovu u ovaj hotel. Pusti me! Slazi.